Neće be idiot. Malo preposto podržao, bilo je pređe zenoter. O, evo i... Ide delegacija. Ajde polako. Ajde sad delegacija. Kako ste ga lepo učio kad je počeo da gaziš? Ove ti lopti. Ej! Nije be, eno ga dole. A? Dole! Ajde, dole pravo! Ebe, 5-8, eno ga napred, eno ti protiv.